عاملها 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 اي هقول هلي ايه ده براشي ونور بيصادو جريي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 ي
gorile. Molim? Nisam siguran da li ima gorila, ali nije važno. Uglavnom, ovo smo već igrali prije. Ali sada kako je izašao novi story mod, moramo igrati opet. Ja sam htio loadat ovo čudo, ali sve je zeznuto, sve nam je izbrisano. Tada ćemo morati izabrati novi story i onda ćemo stisnuti Welcome to the jungle iz razloga što Kofol znamo igrat. Ne znamo. I jedva čekam vidjeti šta su sve dodali. Ali prije nego što krenemo i prije nego što kliknemo ovaj gumb. Ja kliknu. Ako se još niste preplatili, slobodno se preplatite i 10.000 lajkova na ovom videu znači nova epizoda. Oh my god, čuo sam frulu negdje. Znam otprilike kako ide ovaj početak, ali trebamo doći do ovog dijela gdje trebamo nastaviti dalje. Ali ja sam totalno zaboravio kako se stvari kraftaju. Tada će biti ovo zanimljivo. To sam ja, Marko Kovs, živ sam. I'm here. Okej. I made it! Hej, jasna! Jel jesi jasna? Press T. Okej, evo T za dijalog. Evo, dođi gore. Oh my god, kako mi ženska odgovara. Uglavnom, ako se ja nam... Oh my god, popravili su. Oni su zbilja popravili ovo. Prije sam ovdje dobivao 30 FPS, ako se ja ne varam. Ali, ova ženska je naša... ljubav? Oh my god, šta si ti? Oh my god, ženska glavo, prestani pričati. Evo mu kampa ovdje. Da. Mija se zove, da, joj, Mija. Imamo još ovdje stvari. Sve ovo uzmi, sve je to moje sad. Super. Oni su dodali par ovih novih stvari. Dan dva, okej. Ja mislim da sad poslije ovog se nešto dešava, ako se ja ne varam, jel' tako? A ne, tu je još uvijek ženska. Oh my god, evo je! Uglavnom, ako se ja ne varam, se trebamo napraviti par ovih stvari. Gle, ovo tu. Oh my god, ovo izgleda ko ja. Šalim se. Znači, za sve one koji nisu slušali priču i vjerujem da sam skipao isto dosta toga. Uglavnom, ova ženska želi ići translatat u to pleme, želi se sporazumiti s njima ili šta znam. A ja sam antropologist ili neke gluposti, ja sam došao, ne znam, čuvat ovce, šta znam. Uglavnom, imamo mačetu, možemo početi ubijat. Ali sada trebamo kao napraviti ovaj fireplace, tako da možemo startat sa svime. Moja Mija... Čovječe, njoj je hladno, a ne želi da ja grijem, već da je vatra grije. Znači, kaži mi, otvori notepad, uzmi ovo, stavi ovo, evo ti campfire. Okej, jel imam sve stvari što mi trebaju? To te ja pitam, ovo nam treba kako bismo mogli napraviti vatru. To će biti ova glupost, jel mogu uzeti ovo? Tako je, trgaj, brate, mili, trgaj. Evo ga, ja mislim da imam sad apsolutno sve da startam ovo više. Okej, blam, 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 super. Okej, da. Can you bring me a lighter? Da, Mija, jel imaš lighter negdje? Nemam lightera, nemam ništa, ha. Znači, sada ćemo startat vatru tako da uzmemo jedan stik, uzmemo drugi stik, spojimo i zajedno i... Trenje. Okej, kak to radim? Kak radim trenje? Čekaj da vidimo, notepad, stick hand drill, može. Znači, expand, craftenzi, stavit ćemo ovo ovdje, uzet ćemo mali stik i craftat ćemo hand drill. Yes, to te ja. Da, već smo našli, tak da šuti, frende moj. Use tool to create amber. Ne, what? Nemoj trgat to svoje. Okej, imamo use. Imamo ovdje, evo ga, tako se radi. To te ja pitam. Yes, samo ti radi tu vatru, frende moj. Yes, uspio se napraviti. Okej, i sada ignite. Mija izala spotano. I pričaš previše. Dan 3, priča je skipana jako puno iz razloga što je dosadna ženska. Uglavnom, ovo smo sve već prije vidjeli, a to je da kao ona je sad otišla je dalje, njemu je teško zato što se boji, bla, da će se nešto desi. Zašto ja nešto ne mogu uzimati ovdje? Piše search tent, da, rođendan mi je danas, ili tako? Read, okej, quit. Dobro je. Ali pošto je sad otišlo to selo da kao vidi kako to selo funkcionira i da priča s njima, a mi smo ovdje ostali, moramo je nazvati i reći, ženska, ja sam se probudio, tebe nema. Hello. Halo, Mija. Halo, Mija. Hej, sleepyhead. Hej, jesi dobro? Da, zapravila si mi rođendan, ili tako? Pa nisi. Pa vidim sat koji sam već otvorio. Hvala puno, to je moje sad. Okej, ovaj sat mi govori da sam mrtav. Jer će to tak cijelo vrijeme biti. Check your watch. Kako da čekam watch? Sa F. Okej, kaže mi da moj DNA umire. Molim? Žena! Sad mi se pokvario! Search the tent for something nutritious. Okej, idemo po ove tu. Njam. Mačeta!
Hvala ti puno. Ok, je li još išta mogu ukrast ovdje tu? Nešto trebamo. Ok, expand it. Evo, ok, trebao sam samo pojest ovo. I onda mi ovo govori, ok, to je hrana, dobro. I sada idemo se javiti mi. Well rested and well fed. Tako je, nisam više gladan. Dođi da lupam po drvetu. Gaja! Uzmi ovo. Da, super. Ko full tehnologija, žena otišla, vara me. Kako glup posao imam. Ok, znači ja se bavim sa biljkama. Da, došao u džunglu uništit. I onda inspektat, ok. Inspektam sebe cijelog. Hide armor, show armor. What? Ok, dobro. Dobra mi je ruka, vidi je. Moje noge. Oh my god, vidi mi noge. Kak sam si sretan. Skull painted warriors. Mysterious painted warriors appeared yesterday. A, to su ovi što će nas ubijat. Go north and find that tobacco plant. Šta se tako sporo penješ? Ajde, brže. Upotrijebite svoje mišiće. Mutav. Oh my god, strgo ruke, strgo sve. Probudio se strgan. Zar ne? E, ok, moramo se inspektat da vidimo jesam strgo ruku ili nisam strgo ruku. Jesam, strgo sam je. Mija, strgo sam ruku. Krvarim. Umirem. Nothing broken. Da, imam ovaj kamen, sveti kamen. Ok, ne, da, ne sjećam se. Bilo je davno. Još jedna mačeta. Oh my god, imam 4 mačete. Oh my god, ja mogu bacat ove mačete. Ok, uzmi to i idemo onda kreatat ovu bandagu da si možemo fiksat ruku. Znači, find malarias. Ali nikakav problem jer smo mi lupali po svim biljkama kad smo ih zabilježavali i... Evo ga, di je? Malaria. Molinerija točnije. Ok, craft. Craftaj leaf bandage. Evo ga, super. Napravili smo sad to. Ovako, ovdje uzmemo backpack i blengezo. Mija, spasio sam se. Da, super, cool. Šta da ja radim sad ovdje? Dan 32. Mija? Mija, pričaj sa mnom, da. Smotana ženska glavo, što se sad desilo ovdje tu? Oh my god, moja žena, moramo naći Miju. Oh my god. Oh, došao sam do sela. Oh my god. Mija! Vidio sam neku facu prije nego što sam pao dole. Oh my god, dešavaju se čudne stvari. Nemoj se gušit, frende moj. Aj ti isplivaj iz te vode. Okej, okay, imali smo poteš... Green hell. Jel sada, jel imamo nastavak priče ili su samo dodali ovu glupost? Please mi reci da ima nastavak priče. Molim te. Ima. Hello? What the hell is going on there? Šta what the heck, mislim ono. Come on. Da. Evo, dolazim, polako, upravo sam se gušio i sve. Uzmi! Oh, onesvijestio sam se. Super, bravo za mene. Avion. Vrijeme je da pobjegnemo odavdje, bez svoje žene. Mija, ima signala? Oh, da je riba, vidi kako si mi dobra, čovječe, dođi da te čopim. Ne znamo ni ko je dan, Mija ne responda ništa. Znači, naš je objektiv da nađemo spas. Super. Okej, okay, ali sada popričaj. Halo? Halo? Can anyone hear da, jel me iko čuje ovdje? Halo? I sad mi se javi ovaj čajben. Znaš šta, idemo preko ovog. Mislim da smo tu negdje stali zadnji put, ako se ja ne varam. A, nemam ništa u svom backpacku. My god, ovo je loše. Ovo je jako loše. Ne mogu ni trgat stvari. Jel mogu možda ovu malu granu? O, ne, ovo nije dobro. Oh my god, jel ti znaš put do moje Mije? Ako se ja ne varam, nama treba onaj stone i onda kao to možemo napraviti X ili nešto. Ne, ovo su mravi, čopit će me i ubit će me. Oh my god, nešto će mene čopit ovdje. Evo ovog malog, ok, skoči nazad gore, smotan. Evo, šta je ovo? Snail, take. To je sad moje. Oh my god, šta je ovo? Hej, to je tapir. Hej, frende, jesi mi ti dobar? Hajde, dođi ovdje da ti dam ovo. Nemoj bježat od mene. Oh my god, svi bježe od mene. Sanity minus 1. Dobio sam neki reš. Super. Oh my god. O, čekaj, je li ovo tu put do doma? Ovo je ono selo koje je bilo
koje sam vidio pa su me otjerali. Examine the tribe village. Ok, ukrašu im onda sve ovdje. Sve ovo moje, frende moji. Burn backpack! Oh my god, uzmi. Ok, našli smo kartu. Kartu i čuo sam nešto. Dobili smo bone knife, ali meni treba... šta je ovo? Znači ovdje možemo save-at igru tak da napravimo ovaj small shelter, što je fenomenalno. Ovdje tu je small fire isto koji možemo napraviti. I ovdje tu je da možemo započeti našu kuću ili nešto. Ali mene zanima kako ja napravim ovaj. Ja mislim da trebam naći ono i baš stone-ove da trebam naći. Tada idemo ovim putem u nadi da ćemo naći nešto. Hrana. Yes, uzmi. Uzmi sve ovo. Sve nam to treba. Ali treba mi kamen više od ičega. Tati, treba kamen za X. Molim te. Evo ga. Jel je to to? Big stone. Expand. Pick up harvest. Harvestaj. Dobio sam stoniće. Stone X možemo kraftat. Kraft. Evo ga. Imamo stone X. Fenomenalno. A ja mislim da onda možemo i napraviti ovo. Znači, kreftamo još jedan, dobit ćemo stone blade, to uzmemo. Nađemo dugi stick, pošto sad imamo ovo tu čudo, pa će... Evo ga, možemo već ovo strgati. Ili ne možemo. Znači, evo ti ovo i evo ti onda ove tu. Bam. Stone spear, kreft. Oh my god, svega se sjećam. I sada imamo ovo čudo. Istrgao mi se X. A dobro, ajde, nije nikakav problem, napravit ćemo novi X. Bang. Novi entren leech. Oh my god. Oh, fuj. Inspektaj. Oh my god. Vidi šta se desilo. Ok, makni ih. 43, 24. Čekaj da vidimo. Ja sam tu kod ove tu vode. Ovdje. Znači, ja bi trebao ići na A-2. Što znači, prema south eastu trebamo ići. Ok, ok. Idemo onda prema south eastu. South east. Idemo ovim putem. Ali je mrak. Mene malo strah da će me čopit nešto još ovdje. Grappling hook. Explore the jungle to find grappling hook. What? Našao sam objekt. Make and drink a jakuška to restore your memory. Ok, znaš šta? Možda bi se mi trebali vratiti u naš kamp, odspavat da bude dan. Jer ovo je nekak loše. I trebam se inspektat. Oh my god, šta se meni dešava s mojim rukama, Ovo nije dobro. Ljudi moji, pao je mrak. I ono što se sada dešava je to da... živine izlaze odavdje. Znači oni svi predatori, svi oni leopardi ili šta već. Tako da ja sam se vratio nazad ovdje. I nadam se da u kampu nikog nema. Tako da možda bi mogao ići samo odspavat. Nešto me ugrizlo opet. Šta me sad pak ugrizlo? Šta je ovdje? Oh my god, bandaža mi treba za ovo. Inače ću umrijet. Oh my god, znaš šta? Koga bolje briga za bandažu? Idemo mi odspavat. Ja mogu ovdje? Hold to sleep. Evo nas, u 4 ujutro smo se probudili, ali sve mi je loše. Oh my god, nemam ništa, jel me nešto ugrizlo dok sam spavao? Ne, ovo se, infekciju sam dobio. Dok sam spavao sam dobio infekciju. Ok, katastrofa smo. Ono što bi sada trebali napraviti je definitivno samo naći one biljke pa da napravimo, da si napravimo ovu glupost. Bandažu. Ok, ljudi moji, ja sam poprilično siguran da ću ja crknut. Makni, jel imam ovdje? Nemam, jel imam ovdje? Oh my god, koju infekciju sam ja dobio, Ok, šta moj sad kaže? Marko, umireš, super. Znaš šta, mislim da ćemo... Ubi ga. Aj, moj. Ništa od toga. Ok, morat ćemo popit ovu vodu, iako je odvratna. Ali moramo je popit. Dobio sam parazite. Oh my god, uzmi. O, našao sam pticu. Oh my god, umirem. Oh my god, umirem. Brzo, jel imamo hrane? Aj ovo pojedi. Eat. Povraćao sam. Ptico moja, jel meni možeš pomoć, molim te? Please mi pomogne na neki način. Harvestaj. Jel možda mogu uzet? Ništa. Ok, možda hrana. Evo ga, imamo. Da pojedem. Aj pojedi ovo. Bad idea. Oh my god, opet sam pojao krivo. Banana! Uzmi! Uzmi banane, brate, mili, uzimaj banane, koliko god možeš, pojedi sve. Tako je, pojedi, eat. Jaj, brate, mili, umro od infekcije. Pojao bananu i umro od infekcije. Ajaj. Load game, yes, gdje će me loadat? Samo da vidimo gdje će me loadat to. Loadalo me nigdje, a loadalo me na onaj početak. Ok, znaš šta, ako želite vidjeti sljedeću epizodu, 10.000 lajkova, rokamo sljedeću epizodu. Tada, ljudi moji, uživajte mi u ovom danu i pa, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Ovo je fora, samo što umiremo od infekcije i od banana. To je to.